Matić! Ćao ljudi, nemojte me pitati zašto je mrak, zato što već sam ja podigao ovdje, vidite, vidi se malo. I sad ljudi, ovdje imamo nešto za vas. I sad ljudi, već znate mene, znači isto sam u akciji, vidio sam neke čudne voćke koje se zovu rambutan. I sad ljudi, tu sam dobio nešto ovako izgleda. Da sada vidite, tu ima rambutan. Čekaj da upalim svetlo, zato što se malo ne vidi rambutan. Onda ljudi, sad se ovo bolje vidi. Sad vidite, tu je rambutan. Ajde sad ugasim svetlo, možda je malo mračno sa svetlom, ali nema veze. Znači išla sam tu i vidio sam rambutan, malo mi izgleda onako opasno, da se jede. I onda sam mislila da je to nešto. I sada imamo tu Skittles. Znači vidjeli ste Skittles pakovanje. I sada imamo tu makaze i sad mala izmena. Ćao ljudi, danas sad imamo još jedan video. I sada ljudi vidite već ovo Skittles i sada ajde da ih otvorimo. Ne moram brzo zato što ima ovaj malo baterije, pa onda će se ugasi. Ok, ispravno su izgleda. Dobar je. Ajde. Sada, ajde. Malo izmena. Ovo je isprobavanje. I sam to sam od začuta. Ćao ljudi, moram brzo da završim ovaj video zato što ima malo baterije. Luka Matić! Idem nakijem.